Even Because I when have, you huh? where you are, Ona crna djevojka. gde ste se ljubili? Evo započinjem. Čime je ušla? Ne znam na koje je to. Znači, sa svima njima si bio, brate. Ja to po pola sata sam ja to, nisam ja to dužan. Nema kod mene veze ozbiljne. A s kim si bio u izolaciji? Sa slađom. Znači, tu je bilo drpanja. A nije ništa, ne bez tebe. Šalim Nisam se. mogao, coma, opet gleda me majka vamo kući, brate, opet nisam mogao sebi to da... Ma kje to vezi ima, čoveče? Pa ljudi imaju seks, gleda ih trudna žena kući, kak je to vezi ima, čoveče? E, dobro, ko su drugi Pa ljudi, ja sam jesi ti drugi. normalan? Pa to ti je sve normalno, to ti je sve reality. Pa jesi normalan? Zašto si Normalno. izašao iz realiti? Dođe mi se izlazi kako ubišem ljudi. Kad je on izašao vani. Eto. Ja sam brat blizanac. Najhoću početi da snimaš live-ove sad. A hoću malo ovako kad mi je dosadno. No, zabodem, zaspijem, znači, ja sam na čas da idem u grad. Pa se uspavao. Znači, spavaš kao u zadruzi. Brate, ne mogu da se vratim normalno, znaš, nikako. Pa vratit ćeš se. A hoću, polako, nije mi... Ja sam se brzo vratila, majke mi. Znaš da sam ja posle 2 nedelje počela normalno da spavam. A ja posle 10 meseci, pazi. Evo ja sam prije nedelju dana tačno izašao. Mada, tad sam imala i ono narod pite, ne znam, ali užasno je, svakako užasno kad izađeš sa tim spavanjem, brate, bila. Zapratite Naju tamo da bude, brate, Slušaj, koja, što se odešava, Terza je raskinuo, što se odešava, šalje mi klipove. Ne znam, ja se nadam pomirenju, dogovaram se ovde s mojom podrškom da im pošaljemo neke mafine da se pomire, da ne spominje mene i dete, brate. Nismo ni krivi ni dužni da moramo ga slušamo. Tako da meni je najbolje da je on s njom sve vreme. Da, šalje mi nešto, obriši kamera, ljudi, nije ništa do kamere, ne znam šta se Tu dešava i s moja telefonom. nešto kriminal. Ne znam šta se dešava s telefonom. Ja zapravo Znam, vidim, gledam. sve mi šalju. Joj, ljudi, koju prvu temu, druže, lik nije u prvoj temi, lik ostavio trudnu ženu, nije prva tema, jer se vi drogirate, bre. Kakva prva tema, zna se koja je prva tema u realitiju. Anđela Gastu, Zena Peja i sve ovo ostalo, kad šta kako stigne. To je sve već određeno mnogo ranije, brate. Jes, pa to sam ja provalio sad kad sam izašao tamo dok sam bio, nisam. Ti normalan, brate, pa to se zna. To se sve zna. To je predodređeno davnih dana, brate. Davnih dana. Nije to ništa novo. Ali, i kako ti je sad kad gledaš polje iznutra, ali ti je drugačije? Šta ti je drugačije? Sve mi je drugačije, vrate, tamo mi je ono... Tamo je sve čudno, odalje ga gledaš, brate, top sve, znaš, mislim top, nije top, ali... Odavde Nešto krenuo se... ušao bi ponovo, a? Ne, daj Bože da i se pojavim na vratu. Znaš šta, jako je bolje kad uđeš kasnije. Majke mi, ja sad gledam baš onako, tačno znaš ko je ološ, ko je govno, ko je kome šta radio, gledaš ih kako lažu, ne veruješ, razumeš ono? Više svi, mislim svi, spominju me i Slađa, i Mateja, i Uroš, Terza i Munja mi uopšte ne spominju. Pa naravno, pa oni, on, o, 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 oni te, Munja te spomenuo samo kad ti uzu stvari, burazero moj. Znaš, da i se vratim, ne daj Bož. Jel vidiš da ti nose stvari po kući ili? Vidim, sve mi šalju. A da. Ne, ne znam Ne ja što gleda ti... se. Ne znam ja sad tvoje stvari od prilike, nisam zapamtila, nego pitam ovako. Jer non stop mi se nosi munja, mi nosi, vidio se i te jer znam je nosio. A šta? Majicu kratkih i trik majice. I neke budalaštine, ne znam ni ja šta. Ama neka nose, šta ću ja da radim? A jesu da bi bile spakovane stvari? Ne. Da, to je problem. A oni su rekli da su ti pakovali, jel tako? Pa rekli su mi da sam ispakovali, da mi je iznijeto, vidim. Evo nervozna bombona, bolesni kreteni, munji teze. A Silvija? A.
Ma druže, Munja koji nosi njenu majicu, brate. Silvija, da se nećeš palit slučajno? Znači, zamisli to, brate. Nosi čovjek majicu i XS, druža, žensku. Samo da bi pisao Hugo. Vidio se. Šaljio mi sve, ona, Milice, ali ne prati, ne mogu da se nerviram oko toga. Joj, pa brate, ne moraš ti ni da pratiš, sve stigne do tebe, jesi ti normalan? Pa tek ćeš vidiš kako ti stiže, brate. Brate, sve mi stiže i neka rade što će, beš. Samo tek će ti stiže. Hoćeš im poslati ja, pola četnike za novu godinu. Ali, na primjer, ja sam poslao sad i za Mate i za Slavu, nisu ni ili čestitke poslao. Kad si mu poslao? Poslali smo mu, ja si zašao u subotu, u ponedeljak. Ja i djevojka Matejina smo poslali. Nisu ni od tebe i od devojke? Ne. Čekaj, vam isto zato je nervozan. Je vam isto čestitka bila? Ne, no, imali smo dvije, tri čestitke od nas i od neke podrške, gore neke gluposti, ništa, ni poklon, ništa unijeli nisu. Ma, zamisli, pa namerno, da. I zato je nervozan, evo dva, tri dana, bukvalno. A dobro, ti i on ste bili baš dobri, jel da? Brate, to je momak, mnogo dobar momak. Najbolji ste vi bili, koliko meni delovalo. To je jedini momak koji me ispoštova za sve, brate. Pa da. Ma, znam ja Mateo, znam ja njega pre zadruge. Znam ja njega pre. Ja sam rekla ovom degeneriku da se druži lepo s njim, da se druži s ne znam Karićem, da se druži tu nekakav Munja, kakav ja sam, znaš šta, i ovo i da se nije desilo sa Sofijom. Ti, ako provodiš vreme s likom poput Munje, kapiraš? Ti ne možeš da budeš normalan u narodu i da te narod voli. Veruj mi. Ja tek sad vidim što se radi od kada ja nisam tu. Jer on od prošle godine ti je takav Munja, razumeš? Znači, ove ljudi ne podnose i to je to, brate. Krao. Brate, pakao moje ponašanje moje pakao. Krade, laže, razumeš? Čemu to, brate? Si ti normalan? A ja sam vidio, odmah se bili dovatili tebe tamo, što su se ukenjali. Ko što sam vidio na Turci kad je bilo. Brate, pa, vi ja te lini samo vidjet ćemo o tom potom što će biti, ne daj Bože da me vide na vrata, kuku, ne daj Bože. Ne znam, treba da ideš u novu godinu, za novu godinu tamo da uđeš kod nekoga, možeš kod Mateja da uđeš. Ne znam, mogu li ja kao bivši učesnik koji je pobjegao da uđem? Pa pitaj. To bi šok bio. Jesu, to bi bilo interesantno, stvarno. Mislim, ne znam da li se to dešavalo iskreno, ali evo viš da su Luku vratili, razumeš. To se isto pre nije dešavalo, ali eto, to bi bilo interesantno. Pa evo, na primjer, poslali su mi bili koje Milan Miloše ispomenuo, bili sinova što ovo bilo i kada je već bilo, ne znam. Možda se na joj vrati. Rekla? Da, je, u emisiju. Kome je to rekao? Tu, za Crni solo. I šta su ovi rekli? Ništa, ne vjeruju kako, što, ono, neko oduševlja, neko razočara, neko, sve i svašta. Pa iskreno, ja bih verovala zato što ako se vratio Luka, mislim, razumeš, pre ti se vraćala samo, brate, Miljana Kulić, ti se vraćala pre, niko ti se nikad nije vraćao ovako od ljudi koji napuste reality, razumeš? Znam, to sam već rekao. I ja stvarno ne znam, mislim, otkud Luka sad odjednom tamo. A vidim da priča sa Rinkovićem, tako da... Ma pusti to sve tamo, brate, propala priča, brate. I mene je, kao, da sad vidim ili ono bilo je glasanje za Luku da se vrati, niđe glasanja nije bilo. Bilo je na Pink RS-u kao rezultati i to kao anketa. Ali nisu ti rezultati zvanično izašli nigde, ne znam kako ti objasnim. Nije to... Da ti možda vidiš, ti možeš da glasaš, ali nemaš uvid. I ovo NP, kakva je ovo budalaština? Ju, daleko bilo, brate. A kako ti oni deluju unutra? Ajde, kako je ovo budalaština? Da ne grešim dušu, pošto ja njih stalno nešto isprozivam, kao da su mi bez veze i to. Pa me zanima, kakvi su ti oni unutra? Kao NP, a kao par, jel? Opet, ajde, drugačije kad si negde...
Kad osjetiš energiju, recimo, ne znam kako ti objasnim. Brate, ono, sad ga gledam odavde, baš budalaština. Pitam te baš za unutra, brate, kako ti unutra? Kakvi su ti bili unutra? Kao budaletine, srećem izgubljene. Eto, tako mi izgleda i unutra. A čekaj, reci mi, zanima me sa kadrom kakav si bio. Top, top, sreće mi top. Ja. Ovo je na granituru će dio. Kuliraja, što se kaže, nije ništa, on se mnogo tu umiješali. Momak je top, pričao sam ono s njim, mi smo znali da šeta, ama trta vrta. Ali, u suštini je dobar momak, ne interesuju ga tu neke tuđe priče, to je njemu budalaština. Ima tu, Milic, ima tu par momaka i koji su mnogo dobri, znaš. A ovo... No, brate, ne znam. Ne znam kom je dobro. Znaš da ja sad kad bi ušao, ne znam s kim bi se ja družila, evo, kunem ti se. Ali stvarno, stvarno ne znam. Mala mrvica je dobra od džavojaka, baš dobra. A dobro, ne mogu od njih da ispratim toliko zato što nisu one, znaš. Nema ih niđe, pa sad sam provalio da ih nema niđe. Je, mogu ja ono, znaš. Pitaju ti, jel ti nedostaje poršelina? Ne, ja bojo pas mate. Kako ja crna poršelina, puštite me slađe više. Evo je. Dobro, ja sam pobjegao, njih vi mi odozivate opet. Joj Bože, dragi, kako ona naporna, najjači klip, ona ide, ona kao nešto urla, urniše, joj majko svetu. Hvala Enigmice. Da ona vrišti, cići, joj majko Bože, da li je to bilo malo? A nije to sve ispraćeno, znaš ti šta sam ja njoj radio, Milici, na početak. Kuku, kuku, to je grije, grije. Ma vi ste se brzo nešto tu spanđali. Posle dva dana, ono mi došla mene na stepenice, ja ću da imam došla, papu poljubim što radiš, to jadno ne bi. A čekaj, reci mi, brate, hoćeš da ispričaš meni, evo, pošto me gleda 1300 ljudi, da nam ispričaš istinu o tebi i Teodori Delić, pošto mi ne znamo. Ništa, Milice, nije se tu ništa dešavalo, brate, tu se aktivalo da ih izigram. Jel ste se gledali ili se niste gledali? Jesu non stop, slada na mene poljubce, non stop bilo. Ali džabe ti ga nisu htjeli, iz produkcije klip nisu htjeli pušte živi, znaš? Gde ti preslala poljubce? Kad smo na žurku bili, zadnju žurku. Kako, ovako? Baš s rukom, to te pitam. Baš s rukom, i pa mi smo molili, bukvalno javno, da se klip, samo da se klip pušti četvrtkom, ali nisu htjeli živi, ona je sve to demantovala, ali ja sam bi odigao ruke od toga. Ali ona rekla da se to nije desilo. Ne, ona je non stop demantovala. Nisam ja to mogla da ispratim tačno, ali nisam videla ni napolju neki klipovi da su bili, pa zato pitam. Ove stranice i to sad ne znam da li su bili klipovi. I jesu kako mi od početka je tu bili gledanja, ja sam tu malo htio da se malo... Ali bukvalno se posprdam s njima. Nemoj da lažeš, ima jedan klip da ti pričaš sa nekim da nije Teodora tu i ti si rekao bi bio s Teodorom. A moja Milice, kada mi se ja budalo, Milice zna da se sve snima. A vidjela bi ga bi se vratio. Ali ne, nije bila Teodora tu. Mislim da je čak ova masnokosa, brate, iz Tetova bila. Nisam sigurna. Koja iz Tetova? Kako, koja iz Tetova? Jel ti znaš koja je Meda iz Tetova? Da znam, ja je Sofija. Meda iz Tetova i Animir Dama iz Tetova. Pa zašto izbacuješ klipove sa pošalinom kada nas zanima? Pa da ljudi ispoštuje, ne izbacujem zbog pošaline, sigurno. Ba normalno samo ideš i izbacuješ. Tetoftitis. Znaš onu alergiju što je dobio ovaj degenerik po telu? Mislim, alergiju. Kuku, vidio sam, znaš i što je... A jel si vidio unutra? Kuku, ja znaš što... Jesam. I kako izgleda to? Užas, brate, užas. A šta mu izađe? Ne znam, Milica, isto kao da mu se dio kože tuđe, mu se ta alergija na duši, znaš kada, ja to nisam mogao da gledam. A čekaj, ali mu se dobije se pa se povuče ili kako, brate? Ne, mu se sve širilo, mu se non stop. On je uda, evo uda je sve imao bio kad sam ja pošao tu noć, sve komplet čitao ova strana.
Aha, kao Petrov. A sad kako je stanje, je mu se šta povuklo, ne znam, nisam to ispratio, ali baš užas izgleda to. A kako su mu rekli da se zove to? Nemam pojma, ja ga nisam pitao, on je bio, dobio neke injekcije i onda je bio na tablete, ja mislim, nedjelju dana, a to mu se ništa njemu nije, nije mu se to povlačilo uopšte. Ne, zato ne, ovdje nagađam s ljudima šta to može da bude, kao da sam dermatolog. I onda smo to nazvali tetoftitis, iz tetova sida, kada ti je nime nešto dana jesu, oni su kao pričali, to je zbog te higijene, čega li već, brate, niko to od nas nije dobio bez on. Ma nije to, nikakva higijena, nema to veze, brate, ne znam kako ga zovu tačno. Ali ne znam što pije, ne znam to i te injekcije što dobija, to mi je jasno. To je kao ta, ne znam što, ne infekcija, nego ne znam kako mi on to objasnio, nije ni alergija, ni infekcija, ne znam kako su to nazvali njemu kad je bio na pregled. Je li bio kao privijača? Ne mogu se, sad baš ne mogu da se šetiti, znači to nije lijepo za gledat, sreće mi je, ja to nisam mogao da gledam. Ali vidim, yes. Sad šaljam i klipovi, nešto su se posvađali, vidi i ponižava, vidim, počeo je da ponižava Slađu. Pa šta će bi... ono, on samo na ženi zna, to je normalno, bro. Kako bi jebala materijka da se vrati, znaš? Pa dobro, ja bih hvalila, ali ajde sad. Svađaju se sa ženama, se svađaju, taman su žene, jebem ih usta. Da, vidjeli smo se s tobom kako se posvađao na žurci, baš... A veš je. Pa, gaš. Mene Milice pare, brate, ne zanimljaju.